Zvezdan Slavnić je danas gostovao u radio emisiji koju vodi Filip Car, te progovorio o sukobu sa Anom Ćurčić i raskidu sa Anđelom Đuričić. Zvezdan je u jednom trenutku zaplakao i to na temu dece i prošlosti sa Anom. Ja sam u šoku da je ona ušla i da je ona to uradila. Meni je to šok. Ona je mene branila kao niko, a ona onda dođe jer sam je ja prevario. A nisam je prevario, ja sam nju ostavio. Razočaran sam što je ušla, govorio je Zvezdan. Ja u svojoj glavi imam da sam jedan život oduzeo. Ja bih sve uradio za njih troje, i za moje i za njenu decu. Ja znam da će ona to uraditi isto. A Zorica je nakon toga zaplakala. A da ljudi pričaju da je ona glumac, to ne može da se odglumi, pričao je Zvezdan sa suzama u očima. Da li on to i dalje gaji neke emocije prema bivšoj supruzi Ani Ćurčić, ostaje da vidimo, obzirom da suze veoma teško pokazuje. A sada to jeste uradio.